Dečiji hor RTS-a bio sa nama. Večeras u 19 časova i 55 minuta Radio Amateri Srbije organizovaće podsjećanje na 1999. godinu. Tada, pre 15 godina, postojala je radio mreža za opasnost, kroz koju su svih 78 dana bombardovanja 24 sata dnevno informisali, javljali i obaveštavali građane, službe spasavanja, medije i ostale o dešavanjima na našem nebu. Sa Radio Amaterima je i Maja Spirić. Dušice, jeste. Mi smo trenutno na mestu gde je upravna centrala zapravo Radio Amatera Srbije i gde je bila praktično smeštena cela ekipa koja je sve vreme bombardovanja izveštavala o svemu što se događalo u našoj zemlji, o svemu šta će biti večeras. Više će nam reći doktor Živojin Žika Petrović. Recite mi kako je zamišljen večerašnji susret? Majo, imamo nekih problema sa tonom, ali eto, ko zna šta se dešava.